Staška je bila gotovo dijete, veseli 17. Svjesna da izgleda dobro, trošila se mnogo, a bila je poželjna. Govorili su mi da sam lud, kad je želim veza u sebe. A vrijedilo je probati pare, bez obzira na priče, imala je nešto. Što je bilo, bilo je, ne govorite mi ništa protiv. Ne želim ništa da znam. Bila je moja 30 dana, moja i ničija više. Ako i lažem sam sebe, što se koga tiče, pamte mi. Ne želim ništa da znam. Ne želim ništa da znam.